Uradite grejače za noge za zimu, možete od deblje vunice, ovo je baš jako debelo, sa iglama broj 10, to je gotovo za 15 minuta, možete kraće ili duže grejače i ovde rad 1-1, pa ravne petljice i ovde opet 1-1-1, jedna prava petlja, obrnuta, prava obrnuta, znači ovde su sve prave petlje. Kod ovih grejača koje su rađene tanjom vunicom, radite i tanjim iglama, broj 5, ovo je deo za list, ovo je za članak. Ovde nema dodavanje petlji, radite isti broj petlji, međutim rad vam određuje gde se sužava, gde se širi. Ovaj ovde rad je kao za ranflu, znači radite 1-1, s tim što je petlja ova prava ukrštena, pa je ova obrnuta, znači ovo je frket, ovo je klot. A u ovom ovde radu radite jedan red, 1-1, znači prava obrnuta, a u drugom redu radite sve prave petlje, to ću vam sada pokazati. Nanižite odgovarajući broj petlji. I krenite sa radom jedna prava, jedna obrnuta. Znači jedna prava, jedna obrnuta. Kada završite taj red, prvi, znači jedna prava, jedna obrnuta, prava obrnuta, u sledećem redu, znači radimo samo prave petlje. Znači samo skidate prave petljice i to je to. Kada naizmenično budete radili, znači jedna prava, jedna obrnuta u jednom redu, a u drugom redu samo prave petlje, dobit ćete ovaj rad. Naravno, ovo ne mora da vam bude lice, to može da bude i naličje za neko drugo pletenje, a ovo obrnuto, znači može da bude, možete da birate šta će da vam bude lice. I sad ću samo još pokazati kako se rade ove petljice ovde. Za plavu vunicu je bolja bela podloga, pa sam sklonila onu plavu podlogu. Znači, radimo jednu pravo, jednu obrnutu. Pravo, ali hvatamo na ovaj način. Ovako hvatamo pravu da bi nam ispala ukrštena i radimo obrnuto. Znači pravu, ako bi hvatali ovako, dobili smo ravnu pravu petlju, ali hvatamo ovako i ovako da bismo ukrstili tu petlju. I okrenemo stranu i sad ćemo još jednom pokazati, znači pravu petlju
ne hvatamo ovako, već ovako. I ovako. Ako vadite petlje na taj način, onda ćete dobiti, vidite, kako se vidi, kako se ovde ukrštaju petlje. Znači, nisu prave petlje, nego su ukrštene. Evo jedan primjer i jedna ideja za vaše grejače, koje mogu da vire iz čizmice, cipele, izaberite boja koja vam se dopada.